Prvi utisak. Suditi o ljudima kao knjizi na osnovu korica. Ne možemo drugačije, ali možemo izmeniti svoje mišljenje ako se potrudimo. Svakodnevno srećemo veliki broj ljudi i samim tim ih i procenjujemo. Tada naš mentalni aparat funkcioniše tako da formira celokupnu impresiju o toj osobi, jer funkcioniše tako da ne trpi rasparčanu impresiju. Vreme koje je potrebno za formiranje te prve impresije je veoma kratko, meri se sekundima, precizno to je nekih 7 sekundi koje je potrebno za formiranje te prve impresije. Postoje različiti činioci koji utiču na formiranje prve slike o nekoj osobi. Tu bih izdvojila neke faktore kao što su pol, starosna doba, zatim zanimanje, dalje to može da bude rasna, verska i nacionalna pripadnost i sve ovo spada u socijalne stereotipe. Prvi utisak je podložan promjeni, ali veoma teško. On se menja kada procenimo da osoba o kojoj imamo pozitivan stav o nama ima negativan. Statistika ima podatke kada osoba želi da bude prevarena svesno ili nesvesno. To se događa kada drugim osobama pristupa sa već utvrđenim očekivanjima i sa utvrđenim motivima. Prva impresija može biti i pod uticajem naše predstave o nekoj osobi koju poznajemo. Sama sličnost na neku osobu koju poznajemo, ta sličnost može biti fizička, očigledna, ali može i da nas neka osobina te osobe sa koju upoznajemo, da nas podsjeti na osobu koju već znamo, tako recimo boja glasa može da nas asocira na tu osobu i onda i pripišemo osobine one osobe koju znamo. Voditelji intervjua pri razgovoru za posao među kandidatima visoko rangiraju one koji pokazuju umerenu i tačnu dozu i upotrebu neverbalnih signala, kao što su kontakt očima, otvoren stav tela, osmeh. Univerzalna smernica za ostavljanje pozitivnog utiska pri razgovoru za posao je nikako ne kasniti na prvi sastanak, jer ćete tako narušiti pozitivan utisak o sebi. A evo šta je još bitno. Fizički izgled koji bi trebao biti krajnje uredan. Zatim tu je da budete do kraja svoji, autentični, opušteni. Sam način komunikacije jeste jako bitan i sa svojim sagovornikom treba uspostaviti komunikaciju, treba aktivno slušati, ali i postavljati pitanja. Neverbalna komunikacija je veoma važna u poslovnoj komunikaciji, zato je praksa u svetu da se sve češće održavaju treninzi za neverbalnu komunikaciju. A evo koliko je našim sugrađanima važan prvi utisak. Smernost. Vrlo važan. I obično da me prvi utisak ne vara. Obično budem u pravu. Kako mišljenje steknem prvog puta, obično je to tako do kraja. Ja mislim pravi. Pravi. Važan ti je? Da. Pa spoljni izgled prvo. Spoljni. A pa recite mi što u razgovoru će da vidimo šta je dalje. Pa, važi dosta. Prvi utisak je posebno važan u partnerskim odnosima, u ljubavi, jer na prvom sastanku svi teže da ostave što pozitivniji i povoljniji utisak o sebi. Međutim, dešava se da osobe iz prevelike obazrivosti dovode sebe u neko osjećanje prevelike treme i teskobe koja deluje parališuće na čoveka, te tako predstavlja najvećeg neprijatelja prvog sastanka. I dešava se u onim situacijama se javlja kada osoba sebi zada zadatak da mora po svaku cenu da se svidi toj i toj osobi ili da je neophodno da fascinira tu osobu. Tada anksioznost deluje tako da osoba potpuno gubi svoju spontanost i autentičnost, deluje izveštačeno i na taj način govori, recimo, dešava se da govori ono što ne misli ili totalno paralizuje sebe. Da bi se smanjila anksioznost ili svela na minimum, potrebno je da osoba bude zaista opuštena, da sebe prosto oslobodi svih zadataka, da mora po svaku cenu da se dopadne nekoj osobi. Ovo samo govori koliko je bitan prvi utisak. Ne treba generalizovati, ali ako uporedimo kako žene, a kako muškarci formiraju svoje prve utiske, to izgleda ovako. Muškarci pri procenjivanju žene radi to na osnovu fizičkog izgleda, a žene obraćaju pažnju na ponašanje. Muškarci se bolje snalaze u prostornim odnosima, pa je sasvim logično da će pri formiranju prve impresije aktivirati vizuelne oblasti mozga, dok će žene obratiti pažnju na sam način komunikacije. Zaključak je da ne postoji druga šansa za prvi utisak, zato je bitno da pri prvom susretu budete opušteni i budete svoji.